Koji od vas ide dole? Ja bih inače, ali sam upravo rucao, pa me strah da ću da potonem i uhvacit će me grč. I imam jako teške kosti. Brzo tonem. Jesu svi poniji dobro? Kao da su mi leđa naopačke. Naše male krofnice je upravo oterala najgora družina ikad. Ajmo nazad u borbu. Jesi li vidjela veličinu onih siledžija? Stvarno hoćeš da se vratimo? I šta ćemo sad? Pa ne možemo večno da se krijemo, a budemo i... Kraljica? Da, kraljica! Kakva kraljica? Celestija je rekla Luni da pronađe kraljicu nilskih konja. Luna ne može, pa moram ja. Nilski konji? Stvarno? Ja sam čula da su elegantni za svoju veličinu. Ali su uvek gladni. Gladni? Nilski konji? Oni su negde južno, iza pustinje. Ali to znači da moramo da napustimo Ekvestriju. Nisam se ni spakovala. Razumem da se plašite. I niko osim mene ne mora da ide. Ali ja moram da pronađem tu kraljicu. Ona nam je možda poslednja nada. Ma nećeš samo ti da budeš slavna. U ovome smo zajedno. Čuvamo ti leđa. Naravski! Spremna sam da spasim Ekvestriju. Da. Svi te podržavamo, Twilight. Pronađimo tog nilskog... Na jug? Je li neki poni za igricu leti, leti? Ne stvarno, ajde. Leti, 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 nešto naranđasto. Niko ništa? Pa ti letiš, Applejack! Sva ova moć potrošena na zabave. A toliko je važnijih stvari. Pa, javi se! Gde je u stvari treba da gledam? Nikad neću shvatiti kako ova čarolija deluje. Vetrovita! Ovamo, vaše veličanstvo. Gde? Ovamo. A? Ne, desno. Gledajte desno. A moje desno? Da. O, tu si. Znaš, stvar je u tome da sam usred promene imidža. Kralj Oluje, po statistikama, recimo, intenzivno zastrašujući. Ali znaš šta, to treba potvrditi. A čime da se potvrdi? Olujom! To bi bilo sjajno! Obećala si mi čaroliju kojom ću kontrolisati elemente, a trenutno kontrolišem šta? Granu, grančicu, bra! To je magični štap sa kanasa, vaše visosti, i on